Bilo je to samo jedno društvo, jedno društvo, ja sam rekao bilo će kaže da stiđu tabu. Oslovile te? Da bome, a da ne sve obelazili. Bilo je te oslo? Vi živiš. Samo im kaže da imaju tako vinograde i bašte. Samo, sačka, moj, molim, samo. Jesi. Ja mislim da jesam. Ali. Jesi, jesi. Bravo. On sutra opet dođe i kaže: "O, baš da ti ima, ja si li doma." Ajde, pa ja sam od dječe drugo, bit dobar. Pa, eto, gde vas slikamo, dođite ovde. Ne, ne. Šta? Najmanji broj, ovaj. Bravo, stižemo, zadnji zatvaram po stazu. Bravo, bravo, bravo. Još to banka sine. Ajde, su zuličani, pa ti si ovo dobro.